Manje od jedne kašičice soli dovoljno je našem organizmu. So nije štetna, ona nam je neophodna, a bez nje naš nervni sistem ne bi normalno funkcionisao. Koja vrsta soli prija zdravom organizmu? Postoji, znači, takozvana ta rafinisana so, zatim postoji ta neka takozvana kalijumova so koju mi preporučujemo kod određene grupe pacijenata, postoji ta takozvana najbolje prečišćena himalajska so i morska so, koje se smatraju ovako najbolje, iz najbolje grupe jer se dobijaju se tim prirodnim putem i pored samog natrijum klorida sadrže i druge minerale koji su neophodni za naš organizam. Stručnjaci preporučuju da dnevno unesemo 5 grama soli. Da li to i činimo? Ne merimo gramima, nego probam. Nikad previše, jer znam da nije zdravo. Mogu da nije slano skroz, ali da li moga baš ne slano? Ne preteram, ne znam. Pomalo, dovoljno, čisto da začinim malo hranu. Jako malo, znači samo onoliko koliko se mora. Da ne bi do to bljutavo da može da jesti. Ja ne pazim zato što ja mnogo volim začinjenu hranu i mnogo volim da stavljam so. Previše slano smeta osobama koje imaju problem sa visokim, a s druge strane prija onima koji muku muče s niskim krvnim pritiskom. Šta se savjetuje pacijentima koji imaju zdravstvenih problema sa bubrezima? Sve ispod 5 grama je zapravo za njih negde, čak i 2 grama dnevno je negde neki dnevni unos tih pacijenata na ili sa bubrežnom slabošću ili pacijenata koji su na hemodijalizi. Negde su slične preporuke i za kardiovaskularne bolesnike, naravno tu moramo pratiti opet i sam krvni pritisak i negde i dokazano u nekim studijama da prosto sa smanjenjem solju dolazi i do smanjenja krvnog pritiska. Tako da treba izbjegavati slanu hranu. Imajte na umu da je količina soli potrebna ljudskom organizmu već prisutna u namirnicama koje koristimo u ishrani, tako da zaboravite na dosoljavanje hrane.